Inkluzivni bukvar. Bukvar druženja i važnih saznanja. U klupama našim za sve mesta ima. U srcima našim i u našim mislima. Sedite u klupe sve dvoje po dvoje. Zagrlite odmah sve drugare svoje. Bilo crne, bilo smeđe, i riđe, i plave. Učimo svi zajedno šta vrednosti su prave. Dobrodošli u inkluzivni bukvar, u kome svako slovo želi da ispriča po nešto novo. Ovo nije obična knjiga o slovima i nije namenjena samo prvacima koji tek uče da čitaju i pišu. Ovo je knjiga za sve uzraste, pa i za one koji su davno izašli iz škole. Pred vama je bukvar pojmova koje sigurno već znate, ali koje nikada ne treba da zaboravljamo, ni u učionici, ni van nje. O inkluziji treba da mislimo, o njoj da razgovaramo. Nju treba svakodnevno da primenjujemo, živimo i usavršavamo, jer škola treba da bude prijatno, podržavajuće i otvoreno okruženje za ravnopravno obrazovanje sve dece. Svako slovo poziva na razmišljanje, diskusiju ili igru. Time bi trebalo da se pozabave nastavnici na času ili tokom slobodnih aktivnosti. Spremite se za jedno pesmicama bogato, inkluzivno, zabavno, bučno i poučno putovanje od A do Š. A. Azbuka. Kad su slova složna, azbuka je jaka, kao svaki razred sa 30 đaka. Sva su slova važna, iako ne liče. Samo kad su zajedno, ona pišu priče. Za igranje i razmišljanje. Šta misliš? Kako bi ti izgledao ili izgledala da si slovo? Pusti mašti na volju i nacrtaj ga. Sakupi sve crteže slova u odeljenju i napravite azbuku svog odeljenja. B. Blago. Drugarstvo je pravo blago, zato nam je ono drago. Svakog dana nas u školi makar nešto osokoli. Za igranje i razmišljanje. Pokušaj danas na odmoru da se sprijateljiš sa nekim iz škole koga ne poznaješ. Šta ćeš prvo pitati? V. Vest. Setila se devojčica jedna. Vest o tome širenja je vredna, da izmišlja samo reči lepe, što se odmah za srce zalepe. Za igranje i razmišljanje. Smisli jednu lepu reč. G. Greška. Piši, briši, čitaj, pitaj. Prema znanju samo hitaj. Greši, reši, pa zaključi i iz greške ti nauči. Za igranje i razmišljanje. Istražite zajedno koliko eksperimenata naučnici obave da bi potvrdili neko novo otkriće. Da li pisac napiše knjigu bez grešaka i ispravki? Koliko sportisti vežbaju da bi mogli da obaraju rekorde?
Koliko puta pijanista pogreši pre koncerta? D. Drvo. Da dvorištu ovom hlada treba, to zna svaka i od slona beba. Zato sada ti drvo posadi, kad porasteš, drvo da te hladi. Za igranje i razmišljanje. Istraži kako se sadi drvo. Zasadite zajedno sa nastavnikom bar jedno drvo u školskom dvorištu i brinite o njemu. Đ. Đak. Baš je lepo biti đak. I to prvo đak prvak, onda drugak, pa trećak, četvrtak, pa đak petak, zatim šestak i sedmak i na kraju đak osmak. Za igranje i razmišljanje. Seti se kako ti je bilo u prvom razredu i pomozi prvacima da se snađu. Ispričaj im neku priču, nasmej ih i reci im da se slobodno obrate starijim učenicima za savet i podršku. Šta misliš o tome? E. Ekskurzija. Sa nama neka krenu svi koji to vole. Na put ćemo poći ispred naše škole. Svi ćemo mi stati u taj autobus. Ekskurzija naša obići će globus. Za igranje i razmišljanje. Na karti obeleži gde želiš da odete na ekskurziju. Bilo gde na svetu. Kada svako obeleži svoje mesto, povežite ta mesta i razmislite koliko bi takvo putovanje trajalo. Čime biste sve putovali? Nauči da kažeš zdravo na svim jezicima kuda bi vaša zamišljena ekskurzija prošla. Ž. Žamor. U razredu sad je graja. Tu radosti nema kraja. Veseo je žamor taj, došao je školi kraj. Za igranje i razmišljanje. Koji je zvuk tebi najlepši u školi? Da li svi oko tebe mogu da ga čuju? Z. Zajedno. Zajedno se držimo, među sobom družimo. Volimo se srcem svim. Naš je razred dobar tim. Za igranje i razmišljanje. Šta sve u odeljenju radite zajedno? Smislite školsku akciju u kojoj će učestvovati svi učenici vašeg odeljenja. I. Igra. Igra igru stiže, srca su nam bliže. Igra druga, treća, to se zove sreća. Za igranje i razmišljanje. Šta voliš da radiš u školi? Koju igru možete da igrate svi u odeljenju zajedno? J. Jedno. Jedan i još jedan jednako je 2. A u školi jedno, to smo ti plus ja. Za igranje i razmišljanje. Ko ti je najbolji drug ili najbolja drugarica? Ispričaj kako ste postali najbolji drugari. K. Knjiga. U knjigama lepo piše.
šta je važno, šta se briše. U knjigama uvek stoji šta je dobro, šta se broji. Za igranje i razmišljanje. Koja knjiga te je oduševila? Poseti školsku biblioteku. Zažmuri i žmureći izaberi knjigu koju ćeš da pročitaš i prepričaš drugarima. L. Lepota. Lepota je biti drag i vredan. Čio, mio, iskren i uredan. I nasmejan od samoga jutra. Lepota nam dolazi iznutra. Za igranje i razmišljanje. Šta znači da lepota dolazi iznutra? Kako lepota može dolaziti iznutra? Lj. Ljubaznost. Ljubaznost se tek na delu meri, ali se nekad krije i u nameri. Mada može da se skriva i u reči, koja svađu uspeva da spreči. Za igranje i razmišljanje. Seti se neke situacije kada si bio ljubazan, odnosno kada si bila ljubazna. M. Mašta. Da se nađeš ti u svetu čuda. To možeš odmah. To možeš svuda. I za to ti treba samo mašta. Ona bašta gde izraste svašta. Za igranje i razmišljanje. Pustite mašti na volju i neka svako izmisli po jedan deo najmaštovitije priče koja postoji. Posle je zapišite i nacrtajte. N. Nastavnica. Govori nam i lepo i jasno. Šali se i s nama smeje glasno. Razume nas, sluša nas i voli. Mi smo zato najbolji u školi. Podrška je svakome detetu. Nastavnica najbolja na svetu. Za igranje i razmišljanje. Da li imaš omiljenu nastavnicu ili nastavnika? Zašto ih voliš? Nj. Njihanje. Ljuljaška je za ljuljanje. Muzika je za njihanje. U klupi se mirno sedi, jer čuvati leđa vredi. Za igranje i razmišljanje. Da li znaš kako se pravilno sedi u klupi? Pokaži. O. Ohrabrenje. Kada nisi dobre volje, ti pomisli, bit će bolje. Svako iz tvog odeljenja bit će deo ohrabrenja. Za igranje i razmišljanje. Ko u školi ume najbolje da te ohrabri? Šta misliš? Zašto je to tako? P. Poverenje. Uvek veruj onima što znaju. Poverenje da drugima daju. Oni su ti dobri, neposredni, poverenja i sami su vredni. Za igranje i razmišljanje. Kome najviše veruješ? R. Razumevanje.
Hvala tebi što razumeš. Koja muka mene mori. Kad me neko razumeva, meni duša zažubori. Za igranje i razmišljanje. Kome možeš lako da poveriš neki školski problem? S kim rado pričaš jer te razume? Sreća. Sreća, to je stanje koje se ne glumi. Nikad si u šumi, nikad si u rumi. Sreća, to je osmeh, pogled lep, miran san. Sreća, to je pravo društvo kad je sunčan dan. Za igranje i razmišljanje. Šta radiš kada si srećna ili srećan? Koja te igra čini srećnom ili srećnim? Igrajte tu igru. Koju pesmu pevaš kada si srećna ili srećan? Otpevaj je. Talenat. Crtaj, glumi, pričaj, pleši. Sve zadatke dobro reši. Budi dobra, puna duha. Pevaj lepo, imaš sluha. Zato gledaj pa se snađi. U školi se ti pronađi. Talenat je ono nešto što ti radiš vrlo vešto. Za igranje i razmišljanje. Razmisli šta stvarno voliš da radiš. Na primer, da razgovaraš sa drugaricama, da igraš fudbal, da zabavljaš društvo, da maziš psa i slično. Izbrojite koliko talenata zajedno možete da se setite. Ćud. Drugčiji je svakom stas, drugčiji je svakom glas. Drugčije se svako smeje, drugčije ga osmeh greje. Svako nosi svoje ime, svoje pesme, svoje rime. Priznaću ti, nemam kud. Svako ima svoju ćud. Za igranje i razmišljanje. Umeš li da objasniš izreku koliko ljudi, toliko ćudi? Učionica. Učionica je naša dika. Tu jednakost voli da se slika. Tu kad uđeš, prijatno ti bude, jer volimo različite ljude. Za igranje i razmišljanje. Koji ti se deo učionice sviđa? Misliš li da učionica može da izgleda lepše? Uz pomoć nastavnice preuredite učionicu na jedan dan kako vama odgovara. Može li to možda i bolje da se uradi? Fokus. Hokus pokus concentradus. Ne pitajte šta to znači. Svaka reč se tu junači. Te magične reči 3 naučite odmah svi. Kad u glavu uđe vam saznanje, shvatit ćete to magično stanje. Za igranje i razmišljanje. Neke igre razvijaju koncentraciju. Igrajte ih zajedno na času.
H. Hvala. Srce od nje raste. Rana od nje sraste. Cveće od nje cveta širom ovog sveta. Reč je ova mala, u 5 slova stala. Nikad ne zaboravi, uvek reci hvala. Za igranje i razmišljanje. Razgovarajte o tome šta je zahvalnost i kako sve možeš nekome da se zahvališ. C. Cicija. Ako ništa ni sa kim ne deliš, ako čuvaš sve samo za sebe, kada neku želju ti poželiš, neće biti ništa ni za tebe. Stoga nemoj biti ti cicija. Odvešće te cicijska policija. Za igranje i razmišljanje. Šta znači podeliti nešto na ravne časti? Kako se osjećaš kad nešto deliš s drugima? Zašto je to lepo? Č. Čudo. Moram reći da je pravo čudo koliko tu se provodimo ludo. Rekoh ovo tebi izokola. Čudno mesto, to je naša škola. Za igranje i razmišljanje. Šta misliš da bi moglo da se uvede kao predmet da bi škola bila zabavnija? Dž. Džumbus. Džumbus vlada u toj školskoj torbi. Sve je u njoj oduvek u borbi. Na bojištu strašnom posle boja otkriću ti da je torba moja. Za igranje i razmišljanje. Da li ti je uredna klupa, sveska, školska torba? Zašto misliš da je to važno? Š. Šala. Razigrani duh i humor rasprše nam školski umor. Vesela i dobra šala smeh i radost nam je dala. Za igranje i razmišljanje. Umeš li da ispričaš neku dobru šalu ili vic? Publikacija Bukvar inkluzivnog obrazovanja nastala je u okviru projekta Unapređeni ravnopravni pristup i završavanje preduniverzitetskog obrazovanja za decu, kojoj je potrebna dodatna obrazovna podrška. Učimo svi zajedno, koji sprovode Ministarstvo prosvete i UNICEF uz podršku Evropske unije. Sadržaj i stavovi izneti u ovoj publikaciji ne odražavaju nužno stavove delegacije Evropske unije.